Ćeš da si igraš žmurke? Može da si igraš žmurke. Može? Da tražiš Dina. Ćeš da tražiš decu? Ajde, sad ćemo da tražiš Dina. Čekaj, pazi. Tako, bravo. Ajde, Dino, idi se sakri. Čekaj, ti ne. Mi ćemo da ga tražimo. Čekaj. Ajde, otvori vrata. Otvori vrata, Cezar. Ajde, otvori. Tako. Ajde. Gde su deca? Ajde, traži. Traži gde je Dino. Traži Dina. Gde je Dino? Ajde. Gde je Dino? Gde je Dino? Ajde, traži ga. Ajde. Gde je Dino? Ajde, dođi. Ajde, traži Dina. Gde je Dino? Traži ga. Ajde. Njuši. Ajde, traži. Traži gde je. Idi traži. Ajde. Idi traži gde je Dino. Idi. Idi traži. Tu je Dino. Si ga našao? Gde je Dino? Tu? Da vidimo ali se tu sakrio. A? Tu se sakrio mamicom u njegovu. Jeste, bravo. Bravo, bravo. Tu je Dino, jeste. Sad će da izađe on. Pazi da ne padnu u bicikle na tebe polako se. Bravo. Bravo. Bravo, Cezare, bravo. Ajde, dođi, hoćeš da ti dam keks? Hoćeš keks? Ajde, dođi da ti dam keks. Ajde. Sad ćemo jedan lep keks da nađemo za tebe. Pa da. Znači što si dobra kuca i pamet. Tako. Ajde, sedi. Bravo. Tako, može da legneš. Ne, sedi, ne, sedi, tako. Evo. A lijepo to pojedi, nemoj da praviš tako. Nemoj da praviš krtu. Bravo, bravo, super. Super. Još jedan. Čekaj tu, sedi. Daj zdravo. Bravo, Cezare, bravo, evo ti keks. Bravo.
Bravo, Cezar, bravo. Dobar, Cezar. Dobar. Dobar, dođi ovamo. Dođi. Dođi ovamo. Sedi. Lezi. Bravo. Evo zašto si pametan i dobar, izvoli. Tako. Bravo, Cezare. Nema više ništa. Bravo, Dino. Gotovo. Čestitam.